Dobrodošli svi koji su se uključili sad, a i oni posle. Moji gosti danas, to jest gosti Simona, su naši reprezentativci i između ostalog plivači koji studiraju i treniraju i takmiče se u Americi, u američkom college sistemu. To su Pucarać Mateja, Aće Nikola, Barna Andrej i Bobar Aleksa. Ćao, momci. Ćao. Ćao, ćao. Hvala što ste se odazvali i pridružili ovom razgovoru. Kao što smo malo pre pričali, hteo bih da ovo bude onako, da kažem, jedan prikaz pred college iskustva i college iskustva, s obzirom da ste vas četvorica, znači na nekim i drugačijim i pozicijama u Americi, što se tiče i lokacije, a i divizija i konferencija, a i ostalom i ovih, kako se zove, godina na koje ste. Znači, teo bi za početak, čisto da ja ne bi omašio, da mi kažete na kom ste koleđu, koje ste diviziji i koja ste trenutno godina, a i gde se nalazi vaš koleđ. Evo, može od Barne, to jest Varne. Gmail se zazvamo. Da krenemo, pa ovde nadalje. Pa ja sam sada završio, ja sam četvrtu godinu, ja sam na University of Louisville, to je u Kentuckyu, to je ova prva divizija i dosta dobar program. Dobro, gde se nalazi Kentucky, ovako lokacijski, ako pogledamo celu Ameriku, severno? Pa to ti je kao neki centralni deo Amerike, rekao bih, to graniči se, ima iznad odmah Illinois, s desne strane North Carolina, ispod tamo negde malo Georgia, Tennessee odmah isto tu iznad Indiana. To je tako u tom Central America. Ok, Aleksa. Northwestern University, prva godina. Ja sam imao specifičnu situaciju, se pridružio sam koleđu u januaru, tako da nisam mnogo vremena ni proveo u Evanstonu, gde se nalazi moj kampus, to je u blizini Chicaga. Illinois je država na severu otprilike, opet neki centralni deo, ako gledamo po geografskoj dužini. Šta bih rekao, kratko sam bio, kažem, 2-3 meseca pre nego što sam se vratio, ali shvatio sam koliko je koleđ veliki, posebno akademski, a što se tiče plivanja u prvoj diviziji i ove sezone je poprilično bio dobar ili recimo bio je bolji nego protekli sezon. Ok, hvala ti, Matija. Evo, ja završavam studije u McKendree univerzitetu, ostalo mi još nedelju dana, imam taj finals week i gotov sam. McKendree univerzitet je veoma mali univerzitet, nalazi se 40 minuta vožnje istočno od St. Louisa, upravo južno od Bobara 4 sata vožnje, on je u Chicago, ja sam, moj fakultet pripada Illinoisu isto. Da, veoma mali univerzitet i specifično je po tome što su otvorili plivanje prvi put kad sam ja došao. Znači novi program. Novi program i ja sam započeo taj program, da. I ovi plivači iz mog klasa, iz moje generacije. Ok, Nikola? Ja studiram na Purdue univerzitetu, nalazi se u Indijani, što neki srednji zapad, rekao bi, i tu je grad se zove West Lafayette i udaljen je prilike sat vremena od Indianapolisa i prilično velik univerzitet, ima oko 45.000 studenta, plus ima dosta ljudi koji rade doktorate i master studije, tako da uvek je ono prepun kampus i plivački program je dosta star ovde. Moj glavni trener je trener 40 godina, ja mislim. Tako da ima neka tradicija. Ok, evo, držam
ćemo se ovog redosled, recimo, ovaj, za neka pitanja ću vam postaviti određeno, ali sad volio bi opet svaku od vas, na neki način imate i drugačije priče i opet svi ste drugačiji, drugi koleđi, jako mi je jako interesantno što vam se graniče države svima, ovaj, i svi ste u stvari na okupu, ovaj, na neki način. Ovaj, a teo bih da mi kažete šta, kada ste se odlučili za studij u Americi? Da li je to bio neki onako dugogodišnji plan? Da li je postojala neki B plan, ovaj, ili je to uvek bio jedan jedina opcija i A plan i, ovaj, i to je to? Pa, ovaj, meni nekako to, čim sam počeo malo profesionalnije da se bavim plivanjem, bio mi je to jedini plan da odem u Ameriku, da tamo nastavim studije, pošto koliko sam čuo priče ovde iz Srbije, znao sam da ne mogu da dosim neki vrhunski rezultat ako ću da studiram tu u Srbiji, pošto ne znam koliko predavanja valjda oduzimaju pola dana i onda ne može se tu dva treninga dana ugurati sve. I onda sam oduvek sam želeo, cilj mi je uvek bio da odem na Berkeley, to sam nekako znam, ono Čavić na Berkeley, sve te Duje Draganja, sve Nathan Adrian, svi su oni na Berkeley otišli najbolji plivači sveta i to bi na kodu bio cilj, ali nažalost Berkeley malo nedostižan za strance, ne da je se baš tamo u scholarship i to, a i dosta je skup univerzitet, pa onda to je malo komplikovano bilo. Onda sam ušao sam u taj proces, napravio taj account na college swimmingu i počeo da pričam sa raznim univerzitetima, da vidim koje su mi najbolje opcije i na kraju sam napravio listu, video sam koji su top 10 najboljih univerziteta u prvoj diviziji, onda sam na osnovu toga pravio odluke. Originalno sam trebao da idem na Indianu, University of Indiana, tamo da je Blašković, Bruno Blašković, i pričao sam dosta dugo sa njima i sve je bilo super i odjednom trener mi se nije svideo i na par posljednjih razgovora se nije ni pojavio kad smo trebali da pričamo i bio malo arrogantan i to je taj Ray Lewis i onda sam odlučio da ipak ne odem na taj univerzitet i onda sam zapravo trebao da odem na NC State, to je taj North Carolina State University i sa njima sam puno pričao i odjednom je tu letao glavni trener sa Louisville-a, Artur, i rekao mi je, ponudi ime tu, rekao je imaš dva dana da se odlučiš da li hoćeš da dođeš ili ne, sve je to nekako ubrzano bilo, i onda sam tu pričao sa oba univerziteta i na kraju mi se više dopao taj University of Louisville, više sam se osjećao konektovan sa trenerima i kao da im je više stalo do mene, ne da samo do mojih rezultata, i onda sam odlučio da odem tamo i iskreno mislim da je to bila najbolja odluka koju sam donao. Ok, hvala ti. Eto, isto pitanje, Aleksa, ovaj, i slobodno, što opširnije možeš? Pa ja sam imao dobar primjer, Andreja, kako treba da se postupa u tom procesu, ali nisam ga poslušao. Bio sam malo neodgovoran ovaj, u početku. Dao sam bio umoran od srednje škole, od nekih promjena koje sam imao tada u plivačkoj karijeri. Kažem, malo sam bio neodgovoran u tom periodu, propustio sam šansu ili nisam zgrabio šansu da odem odmah nakon četvrte godine u Ameriku. Koliko si napravio pauze? Napravio sam jednu godinu pauze između četvrte godine srednje škole i odlaska na faks, s tim da je to ispalo na kraju godinu i po dana. Međutim, ugovor važi od, kažem, septembra prošle godine, iako sam došao u januaru. U svakom slučaju, jednu godinu sam napravio pauze i tokom te godine sam stvarno shvatio da neko sa, da kažem, pristojnim rezultatima poput mene i neko sa, rekao bih, dobrim akademskim rezultatima treba da ode iskoristi šansu u Ameriku, jer ovde, bez obzira koliko se truda ulaži od strane plivača i od strane trenera, uslovi i, da kažem, sistem nisu baš toliko dobri koliko u Americi. I bilo je dosta ponuda, iskreno, bilo je dosta dobrih ponuda iz prve divizije. Ja sam se nećkao između mnogih, međutim, svuda mi je nešto malo falilo. Da li je to lokacija, da li je to činjenica da je sprinterski program, a ja opet želim nešto drugačije, da li je to nedovoljno kvalitetan akademski deo fakulteta. I onda sam negde u aprilu, maju, prošle godine pokušao još jednom da pišem svim trenerima iz nekih koleđa koji se smatraju najboljim, a do tada nisam dobio odgovor od njih i eto, javio se Northwestern, koji je stvarno akademski, onako, izuzetan faks i ja to nisam mogao da odbijem njihovu ponudu.
Ono što sam do sada iskusio u ova protekla 2-3 mjeseca mi govori da nisam pogrešio. Sad vidjet ćemo kako će biti u budućnosti, ali stvarno sam zadovoljan i onime što škola pruža i plivački tim i taj coaching staff. I eto, a međutim, moram reći svima koji se interesuju da odu, da stvarno koliko god zvuči primamljivo odmoriti se jednu godinu škole i šta već posle srednje škole, treba iskoristiti priliku i otići tamo odmah nakon završetka srednje škole, jer prosto na kraju se ispostavi da se ta jedna godina gubi bez razloga, što kasnije znači da jednu godinu duže ostajete na fakultetu, jednu godinu manje radite itd. Mm-hmm. Te sam baš za to da te pitam, da li, s obzirom da si ti otišao godinu dana kasnije, da li su ti se otvorila ipak neka nova vrata vezana za fakultete, s obzirom da si umeđu vremenu još poboljšao svoje rezultate, naročito u malom bazenu? Jeste. To je jedna od, recimo, malobrojnih prednosti toga što sam ostao. Stvarno sam imao priliku da nekako stavim sve na papir i izanaliziram šta bi možda za mene bilo najbolje od tih fakulteta, gde sebe vidim, kakvi su ti timovi. Pratio sam te rezultate, pratio sam neke komentare mojih poznanika odande, iskupio sam neke utiske i pomogla mi je ta jedna godina da shvatim šta u stvari treba da uradim. I rekao bih da mi je taj period u stvari značio mnogo da uvidim koliko prednosti donosi odlazak u Ameriku na studiju. Ok, Matija, ti si u drugoj diviziji i sad, pored ovog mog pitanja osnovnog, da možeš još da mi dodaš koja je razlika, ako imaš i na neki način utisak o tome, između treniranja i studiranja u prvoj i drugoj diviziji. Ajde prvo da odgovorim na prvo pitanje. Ja sam saznao i bukvalno dobio ideju o studiranju u Americi tako što sam video starije generacije saplivača u Partizanu koji su otišli da studiraju u Americi. Da sam prvi put saznao da može se tamo studirati, da plivaš za njih, da daju stipendije studentima, i onda sam rekao što ne, što bi bacio svojih 16 godina treniranja, plivanja u vodu kad upišem fakultet u Srbiji, bolje onda da iskoristim priliku, to što sam trenirao, jer ako ti neko daje stipendiju da plivaš za njih i cene tvoj trud i rad, što onda to ne bi ni prihvatio. I tada sam odlučio u četvrtoj godini da hoću da i dalje nastavim da plivam, jer je to nešto što volim da radim. I onda sam krenuo, kao što je Barna rekao, otvorio taj profil na college swimmingu, stavio svoje vremena i aplicirao za univerzitete. I eto, našao se McKendree. McKendree bio izabran posle. Što se tiče plivanja u D2 i u D1 diviziji, sad ne znam, pričao sam sa Barnom kako on trenira i kako ja treniram, i nije neka razlika u treninzima. NCAA ograničava obe divizije ne znam koliko sati nedeljno može da se trenira. Mislim 20. Da, tako nešto. 20 sati treniranja i to ne sme da se prekorači. Jedino što je u diviziji 1 je da oni imaju veći taj fund gde mogu da dobijaju više opreme i imaju naravno više ovih imaju više opreme i imaju taj training trip bolji i treneri su veoma isto bolji. Sad za diviziju 2 tu se više gleda ono akademski isto. Možeš da dobiješ i akademsku stipendiju, ne znam koliko u diviziji 1, da li možeš da kombinuješ akademsku i sportsku stipendiju. To je u diviziji 2 isto moguće. Ok, Nikola, ti si prva divizija, druga godina.
I sad opet dodatno neko pitanje, kakva je razlika, doduše nisi završio ovu sezonu plivački, ali kako ti je bila ta prva, odnosno druga u odnosu na prvu? I opet ovo moje pitanje prvo, kako si se odlučio za studije? Pa, moja prva godina je bila dosta dobra po pitanju plivanja i škole. Mislim da sam uspeo da se ostvarim u mojoj konferenciji koja je prošle godine bila najbrža konferencija u prvoj diviziji, tako da nisam uspeo da uđem jedno A finale, ali sam, koliko se sećam, bio 9. 10. 11. na 50, 100 i 200 kral, tako da nisam imao sreće i svaki put je bilo nešto poput stotinka, dve, tri. Tako da nisam ušao nijedno na finala, ali sam bio zadovoljan kako sam odradio to, obzirom da mi je bila prva godina i na kraju sam kao član štafeta išao u Texas na NCAA prvenstvo. Tako da prva godina je bilo dosta dobra, sve o svemu, a druga godina je počela dosta loše, jer čak u avgustu, već posle par nedelja treninga, sam počeo da osjećam neke probleme sa donjim leđima i to se nastavilo dosta dugo i na kraju sam išao kod doktora, odradio magnetnu rezonancu i utvrdili su mi da imam hernijaciju diska u donjim leđima, tako da sam se sa tim mučio baš dosta i onda sam tek tamo negde krajem novembra počeo ozbiljnije da treniram. Do tada sam samo pokušavao da držam formu i da radim neke stvari. Odnosno, improvizovao sam stalno samo da održim neke osjećaje, da ne vršim previše pritiska na taj predod onih leđa. I tako da sam pre tih priprema na Floridi počeo da treniram malo ozbiljnije i tamo već kad smo stigli sam bio skroz ok i dvomio sam se da li ću raditi tu kao redshirt godinu, pošto imamo pravo na to kao sportisti. Šta to znači? Ako se povredimo ili ako odlučimo da hoćemo da treniramo za olimpijske igre, ne moramo da se takmičimo za univerzitet, ali imamo pravo da treniramo sa timom. Tako da sam se dvomio dosta dugo oko toga i da radio sam jako dobro te pripreme i na kraju se ispostavilo da nisam radio tu redshirt godinu, iako je to verovatno bila greška, obzirom da nisam plivao ni blizu kao prve godine, odnosno 50 kralov sam plivao dosta dobro, odnosno na prvu godinu ostatak je bilo baš loše, tako da eto, ja sam imao interesantno iskustvo ove godine. Ok, reci mi opet, ovo je vezano za samo apliciranje za studiju u Americi. Kako si se odlučio na to i da li si opet planirao to ranije, s obzirom da si ti ipak onako malo, ne malo, nego dosta napredovao u svojim kasnijim juniorskim godinama u odnosu na period kad si bio u mlađim kategorijama? Pa da, kao što je Barno rekao, znao sam već ono u srednjoj školi, kad sam upisao srednju školu, sam imao neki plan o studijama u Americi, ali tada, kao što si ti rekao, nisam bio ni blizu plivač koji sam postao do kraja srednje škole, tako da moje ambicije su bile otprilike neka druga divizija ili neki loši faks u prvoj diviziji. Otprilike sam samo hteo da odem, to mi je bio cilj i onda sam posle druge godine srednje škole počeo raditi sa Pejnovićem i tada se i Lenđer vratio iz Dubaja, tako da sam naravno imao ozbiljna dva čoveka oko mene i iskoristio sam tu priliku i stvarno sam uložio sve što sam mogao u plivanje tada i trud se i rad se pokazao, tako da sam napredovao dosta sa vremenima i tada sam i shvatio da treba da pomerim svoje ambicije i da mogu sigurno da odem u prvu diviziju. Tako da sam počeo krajem treće godine da apliciram baš puno po prvoj diviziji i na kraju se ispostavilo da sam imao tu 3-4 fakulteta i odlučio sam se za ovaj fakultet, obzirom da su jako dobri akademski, a i dosta mi je pomogao Nikola Bilajac koji je ovde došao godinu dana pre mene, i Komanić Kristijan, dečko iz Hrvatske, on je ovde
E pa sad ću diplomirati, da. A, ok, ovaj, sad teo bi jedno vezano pitanje za Andreja i za Matiju. S obzirom da ste vas dvojica u suštini prošli sve 4 godine i na neki način, sad to će se videti dalje kako šta će odlučiti ovaj koleđ federacije što se tiče ovaj, takmičenja, ali prošli ste tu priču ono od početka do kraja. Kakvi ste, da li vas je to koleđ iskustvo plivački promenilo s obzirom da sam pristup takmičenja je totalno drugačiji od onog kakav je u Srbiji, jer je u pitanju ekipni značaj je primaran. Kako ste se adaptirali na to? Da li ste imali problema? I opet u razgovoru sa Čavićem on je naveo sebe kao primer koji nikako nije mogao da se adaptira na to. Da li ste vi imali problema u početku i sada kad ste završili celu tu priču, da li vas je opet to promenilo na neki način kao sportiste? Pa da, mnogo je drugačije. Plivanje u Americi je skroz drugačiji sport nego plivanje bilo gde drugde, bilo kojim drugim evropskim zemljama. Ja sam, na primjer, tu u Subotici da sam odrastao sa naviku, samo ja, znači sve radim sam, tu sa mojim trenerom, nekako sve je bilo prilagođeno meni i treninzi i sve to. I onda sam otišao u Ameriku, gde sam bio u timu od 60 plivača i tu nije bilo da je, prvo niko nije znao ni ko sam ja, ni šta sam ja, samo su mi ubacili u onu mid-distance grupu i tamo sam trenirao s njima i nisu mi baš najviše odgovarali ti treninzi i onda sam, u prvoj godini sam se baš mučio u prvom semestru, zato što došao sam tamo i skroz drugačiji tip treninga, puno jako suvih treninga, vodi se skroz drugačije rado nego što sam ja radio u Subotici i nisam imao nikakve rezultate u prvom semestru, još plus su pokušali da mi menjaju tehniku, tu milion stvari i onda sam otišao na pripreme i tu smo imali malo drugačije treninge, pošto to je kao treba da bude taj neki challenge week i onda su nam davali tako neke jake setove na koje sam ja navikao, koje sam ja radio sa mojim trenerom tu u Subotici i tu sam počeo sve bolje i bolje da plivam i onda su treneri kapirali šta meni treba i onda sam imao malo drugačiji pristup u drugom semestru i jedan od trenera je malo više radio sa mnom i onda su počeli malo više rezultati da se pokazuju u drugom semestru prve godine i onda sam u drugoj godini, pošto ja sam, kad sam došao na univerzitet, sam imao mnogo boljih rolaša od mene koji su bili seniori. I onda su svi oni završili i ja sam bio glavni krulaš na drugoj godini i onda se malo više pažnje posvetilo meni i tu sam najviše napredovao, to je drugoj godini na fakultetu. I onda sam zapravo ukapirao da je to timski sport i da tu, ja sam u prvoj godini jako puno birao i nisam htio da plivam štafete, nisam htio 200 crawl, samo sam se svađao sa trenerima. Izvini samo, reci mi što se tiče tog biranja, da li ti imaš uopšte opciju? I kakav je taj, Nemaš ti nikada opciju. Oni kažu, hoćeš da plivaš 200 crawl? I ti kao, pa ja ne bi ono, a dobro, prijavio sam te svakako, ono, ne pitaš se ti sad ništa puno i mislim, ne vredi, ja sam se svađao stalno prvoj godini, nisam htio da plivam te malo duže pruge, ali na kraju sam kapirao da ne vredi se svađati, svako ćeš plivati zato što oni ti financiraju fakultet, oni se pitaju, ti radiš kako oni tebi kažu i to sam u drugoj godini kapirao i onda sam, radio sam sve kako su mi rekli, radio sam to sa jednim, mojim trenerom Chris, on sad sa mnom i radi najviše i on je sa mnom išao u Koreju prošle godine. I on mi je nekako malo modifikovao mi treninge da više meni odgovaraju u drugoj godini i tu sam najviše napredovao i onda sam nastavio da radim s njim i onda mi je svaka godina bila sve bolja i bolja, ali dok nisam ukapirao da je to timski sport, do tad nisam ni napredovao, zato što ja sam sve nekako gledao sebe i nisam zapravo verovao u taj sistem i zato nisam ni napredovao u prvoj godini, ali u drugoj godini već sam se prilagodio, bilo je mnogo bolje. Sad, problem je to što te oni teraju da pliva, ja sam na primjer moram da plivam sve štafete i onda ja kad dođem na ACC, NCA, ja plivam tu 2-3 individualne trke i još plus 5 štafeta. I pogotovo na NCA tu ima i kvalifikacije finale, onda tu imam nekih 12-13 trka za vreme od 3-4 dana. I sad ja nisam na to navikao i nikad nisam zapravo imao tokom manja 3 godine savršeno takmičenje. Uvek sam imao par dobrih trka, par srednjih trka i par loših trka, zato što ima tako jako puno trka i onda malo je to komplikovano, ali tu ne gledaš zapravo toliko vremena na koleđu, gledaš samo što više bodova došlo iza svoju ekipu, uvek je tako. Ok, Matija? Dakle, počnem. Pa kad sam došao u Ameriku, shvatio sam koliko oni u stvari cene
tim kao tim, a ne ono, tebe kao individu. Znam ono, svaki put kad imamo taj sastanak, tim, trener ono, kvotira trenere koji treniraju košarku ili američki fudbal. I ono, sve samo ta timska psihologija, i u stvari na kraju sam i shvatio da tu ima istine, da ta timska psihologija stvarno može da utiče na tebe u dobrom smislu. Svaki trening kada ono, imaš sparing partnere, tvoj tim, ne da samo oni tebe guraju da prolaziš kroz ono, teške setove, nego i ti njih, i samim tim svi se kolektivno poboljšavate. Imao sam to iskustvo i u Partizanu, kada je bila ta generacija, moja generacija 96-7, i stvarno to su isto bila ono po meni isto najbolja vremena, i da kad sam ja najbolje plivao, jer ono, imali smo tu sparing partnere, društvo, drugari koji smo se ono stalno trkali, i to mi u stvari i najviše pomoglo da napredujem. I to sam shvatio i u Americi, da baš cene tim, i kad je takmičenje moraš da navijaš za svakog. Ali na početku mi je to bilo kao, ja vidi, sad ja moram da navijam za ovu osobu i to, ali kasnije sam shvatio da stvarno to, te individue to cene, i onda mi je uvijek bilo drago da navijam za bilo kog plivač iz mog tima, jer stvarno ono, taj osjećaj kada na kraju pobediš kao tim je sada meni 10 puta bolji nego da sam pobedim ovako. Ok. Aleksa, samo uključi mikrofon. Eto. ti si u suštini sad, da kažem, najsvežiji ovoj priči koja je opet i na neki način prekinuta ovom celom situacijom. Da li si osjetio na neki način tim, s obzirom da si otplivao konferencijsko prvenstvo, tako? Jesam. Da, znači, ovo čemu momci pričaju, da li si osjetio tu priču, i kako uticalo na tebe, s obzirom da opet dosta je drugačije od takmičenja, kao što je rekao i Andrej, u bilo gde u svetu? Slažem se s Andrejem i Matijom. Tim je tamo kod njih svakako na prvom mestu, i ja sam to najbolje osjetio već na startu kad sam došao. Ja sam došao krajem decembra, direktno sam otišao na trening kampu San Diego, i zajedno sa mnom pridružio se ekipi Federico Bordisso iz Italije, koji je bio četvrti na svetskom prvenstvu u Južnoj Koreji, koje je 2001. godište. I primetili smo koliko je timu značilo da dobije dva plivača koji, pa mogu reći, nisu dugo... mogu reći da dugo nije takav kvalitet bio na Northwesternu, posebno njegov kvalitet. I od starta sam primetio kakav je to boost, što oni kažu, i samopouzdanja i snage i energije u celom timu. Sam taj trening kamp je, po rečima trenera naših, bio najbolji trening kamp na kojem su oni ikada učestvovali, zato što se osetila neka nova energija u timu, i Northwestern je posle poprilično mnogo godina, još kad je Matt Grivers bio na tom univerzitetu, postao, da kažem, nešto, neki faktor i u toj konferenciji i generalno u college plivanju, posebno u ženskoj konferenciji, gde imaju i nekoliko onako devojaka koje su i osvajale konferencijska zlata i tako dalje. I za mene je stvarno bio pomalo i šok ta činjenica da svakog vikenda imamo neka takmičenja. Ja sam, onako, imam malo specifičan karakter, uvek tražim najviše od sebe, i tu sam se malo borio i sa sobom kako uvek mogu da pružim najviše kad sam imao, ne znam, 3-4-5 dana teškog treninga i naporne škole, i onda treba da otputujem negde na 3-4 sata ujutro da bih plivao uveče neke dobre rezultate. Ali mogu reći da je taj tim i ta neka timska energija, atmosfera u ekipi, stvarno pomagala da izvučem najbolje iz sebe.
imao sam sličnu situaciju kao što priča Andrej, da, da se očekuje od mene da plivam mnogo disciplina. Mislim da sam na svakom takmičenju, a bilo ih je pa sigurno za ova dva meseca 8-9 plivao maksimalan broj disciplina koliko je dozvoljeno. Sad nisam siguran ta pravila neko koliko je jedno, na jednodnevnim takmičenjima, koliko je na dvodnevnim takmičenjima, ali praktično na svim takmičenjima sam morao da plivam maksimalan broj disciplina i koliko god zvuči i izgleda teško da se na startu pliva, ne znam, 200 crawl, pa posle sat vremena 100 crawl, pa posle još pola sata štafeta, 4x 100 crawl, koliko to zvuči teško, ta neka energija koju je tim pružao, da kažem, navijači, možda neki malo manje kvalitetni plivači koji su tu da nas podrže navijanjem, stvarno to mi je pomagalo da prebrodim te izazove. I mogu reći da zbog toga mi je stvarno drago da posle nekog vremena, ok, trenirao sam u Legodini godinu danas sa stvarno vrhunskim plivačima, ali pre toga sam jedan period svoje karijere proveo, da li trenirajući sam ili u nekim manjim grupicama. Tako da ova promjena, ovaj odlazak tamo gdje plivam sad za 40-50 plivača u bazenu praktično svakog treninga, je neka pozitivna promjena za mene. Ok, hvala ti. Nikola, ti u svojoj ekipi imaš i ovaj, sparing partnera i prijatelja, pretpostavljam, je sa ovog govornog područja. Ovaj, koliko ti to, recimo, pomogne sad ovaj, u treningu i samom boravljenju u Americi, s obzirom da je opet to totalno drugačiji svet i što se tiče govornog područja i opet mentaliteta? Pa da, znači, izvini samo, i da li je eventualno to i bio neki razlog da izabereš taj fakultet? Pa sigurno je bio jedan od faktora, jer postoje ti neki izazovi s kojima se mi svi susrećemo tokom prve godine, jer ipak je skroz druga država i drugi sistem i postoje toliko nekih malih stvari koje mora da se urade čim stigneš na fakultet o kojima niko ne priča i zna da bude, mislim, svima nama je bilo teško tih prvih par nedelja, jer prosto tek si stigao, a imaš to i obavezu da poradiš, tako da mi sigurno značilo što sam imao Bjelajca i Komljanića ovdje na fakultetu, jer su oni stari od mene i prošli su kroz sve to, tako da su me savjetovali šta da radim i kako da uradim neke stvari, tako da I nije bilo tako strašno meni, obzirom da sam imao njih. Izvini, Komljanić, je on završio fakultet ili? Da, Komljanić nije plivao posljednju godinu jer je imao zdravstvenih problema, ali da, završit će studije ove godine, odnosno evo za dve nedelje dana. Ok, Nikola je spomenuo baš taj tu proceduru i priču oko toga, u stvari o tim nekim stvarima koje se ne pričaju o samom odlasku na koleđ. Sad, može neko da pretpostavlja da ste se svi susreli sa tim da mi onako razloži tu celu priču apliciranja na fakultet i cele administracije i procedure dokad ne dođeš do tamo i kažeš ok, sve sam završio, sada mogu da krenem sa ovim regularnim aktivnostima. Ovo je ko treba da odgovori. Kogod hoće. Dopunjujte se što se mene tiče, zato što ja ne znam tačno ništa, to je mene interesuje, a mislim da je i drugim ljudima interesantno koji slušaju ovo, ili plivačima koji se eto dvoume ili planiraju da odu u Ameriku. Tako da, što se mene tiče, kogod, opet svi ste prošli to. Svaki univerzitet traži, da bi aplicirao za njega, traži da imaš rezultate iz SAT testa, SAT ili ACT. ACT rade Amerikanci, ACT rade internacionalni. To je ovaj test za aplikaciju za univerzitete. Imaš taj critical reading part, writing i matematiku. I sad zavisi od univerziteta, oni traže taj neki minimum da ispuniš. I ako ispuniš taj minimum, onda će da te prihvata. Također za internacionalne traže taj kao English proficiency test, a to je TOEFL, zato mora i TOEFL da se uradi. I naravno, ono, na početku prvo treba da se obratiš treneru, da vidiš ako trener će da,
da bude sposoban da ti da bilo koju stipendiju, ako može. Mm-hmm. Andri, ti si baš pričao o tome da, da si se dvoumio opet, to je neki taj subjektivni osjećaj, trener ti nije baš izgledao ovaj, zainteresovan za tebe, a opet ste razgovarali, a opet je to isto vrhunski fakultet što se tiče plivanja barem, ovaj, i taj neki trenutak da si ti prelomio na, na, na tu stranu neku koja je kasnije došla sad, ovaj, opet kako si, kako si presudio tome? Pa ništa, taj proces, znači ti kada si u tom procesu da ćeš prvo verbalno da se komuniciraš neki univerzitet, onda priča se jako različitih univerziteta, svi ti šalju ponude, ono, pokazuju ti njihove... Uglavnom, to su sad uveli, kad sam ja bio regrutovan, nije bilo tih, to su ti vizitovi, da ti oni sad plate avionsku kartu, odeš tamo na 2-3 dana, vidiš kako je sve, pokažu ti sve i svašta. Mislim da je Bobar to radio, a ja kad sam bio, oni to nisu radili za strance, za internacionalne studente, samo su radili za američke studente. I onda sam ja tako sa Indijanom, pokazivali su mi ono preko kamere kako izgleda ovo, kako izgleda ovo, upoznao sam se sa par njih. Ja sam u to vreme pričao sa Anđe Tavčarom, to je slovenski onaj sprinter, i on je meni bukvalno, pomoću njega sam stupio u kontakt sa trenerima tamo, Ray Luz, još jedan trener koji više nije tamo, on je bio pomoćni trener u to vreme, ali sad više ne radi tamo, i s njim sam ja najviše pričao, i sve je bilo super, oni su meni govorili o kako hoće da ja odem tamo, kako će mi sve biti obezbeđeno, super uslovi za rad, objasnili mi kako sve funkcioniše tamo, ono, plivači koji su tamo bili u to vreme, one, to je bio Blake Pironi i tako pari koji bili vrhunski krolaši, onda sam ja bio baš oduševljen da odem tamo, i onda je došao taj razgovor sa tim glavnim trenerom, Ray Luz. I nekako, osjećao sam se kao da je dosta bio hladan dok je pričao, nije me puno toga ni pitao, samo je on pričao, bukvalno mi objašnjavao kako sve funkcioniše tamo, šta ja moram da uradim, nije on mene pitao šta sam ja radio ovde, šta ja očekujem od njih, nego on je bukvalno meni samo govorio šta on očekuje od mene, šta ja trebam da uradim, ovo ono. I onda je rekao da će me nazvati ponovo, mislim, za neke dve nedelje da pričamo o stipendiji i to sve, i da će onda da sve završimo, i u rok sledeće nedelje on meni zakaže razgovor za onu tamo nedelju i kaže, nije me ni pitao kad se slobodno, rekao je budi za razgovor tu, recimo, jedan sat posle podne. Ja rekao, okej, i ja ono čekam u jedan sat, tu sam, otvorim mi Skype, čekam da pričam sa njim, da sve to završimo. I on se nikad nije pojavio na tom razgovoru, posle mi je ni poslao nikakav email da objasni zašto nije došao, zašto, šta se desilo tu. I onda sam ja odlučio sam neće više da idem na ovaj fakultet, uopšte mi se ne sviđa trener. Ako je to neko od koga ja trebam, od koga moja karijera zavisi, ako je to neko treba meni da pomogne, onda ja ne želim da to bude čovek koji nije htio da se pojavi na razgovor sa mnom, koji je zaboravio vratno da ima razgovor sa mnom, posle se nije ni izvinuo, ni posle neko objašnjenje, ni zakazao novi razgovor. I onda sam ja tu poslao meni posle nekih 2-3 nedelje neki email, ali ja tu više nisam ništa ni odgovorio. Tad sam se već komitovao za Louisville, pošto kad sam pričao sa trenerima sa Louisvillom, prvo što su svi bili tamo dok sam pričao sa njima, svi treneri, svi su pitali da im objasnim kako ja treniram u Subotici, da im kažem kakav je moj, kako ja ono, funkcionišem, šta meni prija, kako se hranim, ovo ono, i onda su oni meni govorili šta oni sve tamo imaju, šta bi oni meni ponudili, i zapravo su nudili mnogo više nego većina fakulteta s kojima sam pričao. Oni su imali te neke specijalne menze samo za sportiste, sa denutricionisti prave te menu, te ove, priloge i to sve, i onda sam, onda su, daju nam suplementaciju posle treninga, imamo hrane stalno, treninzi su stvarno, u početku mi nisu prijeli, posle su, kako su mi prilagodili, onda mi je bilo mnogo i bolje, zato sam i bio srećan da sam odabrao taj univerzitet, jer sam video da su treneri stvarno, da im je stalo do mene i da su hteli da ja postanem bolji, a da sam otišao na Indijanu, pričao sam sa par njih koji su tamo, znam, ove, ja moj prijatelj, on je Nikola Anđeli, svi ga znamo, on mi je rekao kako treneri uopšte nisu korektni tamo, kako ne obraćaju pažnju na tebe, osim ako nisi sad neki vrhunski plivač, i onda sam, baš sam bio, na osnovu toga sam bio zadovoljan što sam odabrao Louisville na Indijanu. Ok. Aleksa, reci mi, tvoj fakultet je dosta jak akademski i pretpostavljam se ima još dosta ponuda. Da li je, po tvom nekom mišljenju, znači, da li je to prevagnulo ovaj, u odluci, i da li bi preporučio da u Ameriku ode bilo ko, bilo gde,
ili ipak treba izvagati i odlučiti možda i ne otići ako taj program ne nudi ništa. Sigurno da je kvalitet škole tog akademskog dela kod mene prevagnuo. Ja sam bio spreman čak da rizikujem malo i sa tim plivanjem, jer iskreno nisam bio siguran koliko su dobri, s obzirom da je coaching staff novi, da je stručni štab novi, da su bili tek godinu dana tu. Nisam znao šta da očekujem od takvih trenera, od takve ekipe, jer ekipa realno u proteklih 10 godina stvarno nije imala neke uspehe. Zbog toga sam bio malo skeptičan, međutim kad sam video da je Burdiso potpisao pola godine, da se pridruži pola godine pre odlaska na olimpijske igre, shvatio sam da ako je on spreman da rizikuje tako nešto toliko, samo 6 meseci pre nego što možda treba da osvoji medalju na olimpijskim igrama, onda sigurno ja nemam čega da se plašim u smislu plivanja. I onda kada sam to iskombinovao sa kvalitetom škole, onda nisam imao mnogo dileme. Sem toga, to što Andrej kaže, ljudi koji su mi se obraćali odande su stvarno bili prijatni, videlo se da žele da me dovedu, mnogo su se potrudili da me uvere da je to pravi izbor za mene, a zatim i da pokažu da te reči koje su mi govorili pre nego što sam potpisao nisu bile samo prazno, nego da to stvarno jeste tako. Slažem se da je potrebno da se uspostavi neka konekcija sa tim ljudima sa kojima se priča tokom pregovora. Uglavnom su to treneri, jer to su osobe koje će otprilike odrediti dalji tok vaše plivačke karijere, osobe sa kojima ćete vrlo verovatno, osim u slučaju nekih odlazaka njihovih ili eventualnih neplaniranih transfera, provesti 4 godine sa njima, jel? I morate se okružiti ljudima u kojima vidite dobro rešenje da budu vaša podrška, da budu ti koji će vas usmeriti dalje u životu, jer college praktično je posljednja neka stepenica pre nego što onako počnete i da radite, postanete odrasli ljudi, i svakako je bitno da ljudi koji su oko vas u tom periodu budu kvalitetni ljudi, budu ljudi kojima možete se obratite, koji vas razumeju, koji su radi da vam pomognu. To nisam video kod nekih trenera sa kojima sam pričao. I kažem, bilo je stvarno dosta ponuda, sad ne imenujem, možda nije ni u redu onako pričati koga sam odbio, ali bilo je i nekih stvarno prijatnih ljudi. Međutim, kao što sam rekao na početku, falilo je možda nešto drugo, recimo na Florida State-u, recimo, isključivo sprinterski program, u Minnesota ekstremno hladno. Sve u svemu, mislim da je Northwestern ispao najbolja kombinacija svega, i ne kao da je sve osrednje što je super, nego stvarno da ima nekih vrhunskih stvari, a da one koje su slabi uopšte nisu slabe, nego su stvarno, stvarno dobre. Nikola, reci mi, koliko su bitne ocene u srednjoj školi za upisivanje fakulteta? I koliko uzimaju u obzir kada se upisuje fakultet u Americi, univerziteti? Pa to definitivno zavisi od fakulteta do fakulteta, jer ako je jedan fakultet, na primjer, jako kvalitetan akademski, oni će naravno više obraćati pažnju prema svemu tome, i žele bi naglasiti da to nisu samo ocene ili samo rezultati sa ta dva testa što je Matija rekao, SAT ili ACT i TOEFL, nego to se gledaju sva tri zajedno, i onda oni će doneti odluku da li ti možeš da budiš deo fakulteta ili ne, sa akademske strane. Ali, naravno, obzirom da si sportista, znam da često univerziteti prave izuzetke, iako nemaš dovoljno bodova na testovima ili ti ocene nisu dovoljno dobre,
oni će te primiti, ali naravno ima vrhunskih univerziteta koji ne prave nikakve izuzetke. Ok, reci mi, ti si onako dosta sprinterski usmeren, kako si, mislim, da li je bilo ne ikakve dileme u kojoj ćeš grupi završiti ili je to bilo već određeno i pre nego što si došao? Pa, bila je ta sprinterska grupa i ja sam najviše sa njima radio, ali dosta sam se i pridruživao toj mid-distance grupi, jer krajem srednje škole sam vidio da mogu da plivam 200 kraula u malom bazenu, tako da sam shvatio da, obzirom da su jarde još kraće, tako da verovatno, pretpostavio sam da mogu da otplivam nekih solidnih 200 kraula, što se ispostavilo tačnim, tako da sam razgovarao sa trenerima i rekao sam im da mislim da bi mi to pomoglo i za 100 kraula u velikom bazenu, a i u malom bazenu i u jardima, tako da oni su me ubacili s vremena na vreme u tu grupu i videli su da meni to odgovara, tako da taj neki sistem važi i sada. Ok, a Andrej, reci mi, ti si opet, da spomenemo da si tu završio što se tiče plivanja, verovatno takmičenju u jardama. Koja je razlika između plivanja, znači u jardima, metrima, ajde da ne uzimam veliki bazen, 25-metarski bazen i 25 jardi? I koliko ti je trebalo vremena da se prilagodiš na to ako je trebalo? Pa, pošto ja uglavnom u Subotici sam samo trenirao taj veliki bazen 50-metarski, nisam se čak ni puno takmičio u tom 25-metarskom bazenu, meni je dosta velika razlika bila kad sam otišao na te jarde. Pošto to je skroz drugačiji način plivanja. Tu je čak i 200 kral neka vrsta sprinta. Tu nema puno štekanja, tu se kreće dosta jako. A 100 kral i 50 kral je ono, to se ide maks od početka i nema tu puno kalkulisanja. Što je mnogo drugačije nego u velikom bazenu. U velikom bazenu, ako ti na 100 kral kreneš maks na prvoj 50, ti će se ugasiti na drugoj. Tako da meni je to trebalo dosta da se navitim kad sam došao na koleđ, da sam u početku sam presporo kretao, pa sam onda imao problem da prebrzo krećem, pa onda sam tako, nisam se mogao namestiti do, u prvoj godini sam se možda na onom konferencijskom takmičenju rekao bih da sam se prvi put namestio, tu sam imao prve solidne rezultate, ali čak ni to nije bilo to, zato što opet su mi trke jako varirale, znači na 200 kralu sam između drugi i treći predsece koja treba da je ista, ja sam imao sekundu razlike i nisam, čak i ako sam dobro trenirao, nisam znao kako da se trkam, pošto je skroz drugačije kada se trkate nego kada trenirate. I onda sam počeo sa tim mojim trenerom u drugoj godini da radim svake subote, posle treninga da radim neku trku. Znači, popnem se na blok, obučem kostim i odradim, to mi zovem kao efforts, i odradim taj neki effort i tako bi sve više i vežbao za tih 100 i 200 kral, više bi gledao kako, koje strategije da mi bude za 200 kral, kada napadam koju 50-icu i tako to. Ali što meni to malo metalo, ja sam to toliko se fokusirao na te jarde da sam onda se sledeće leto došao u metri i onda sam malo bio pogubljen u tim metrima. Tako da je dosta bitno da se fokusirate i na jarde i na metri kada te u koleđ, da ne biste zaboravili jedno ili drugo. Ok, Mate, možeš da mi onako razložiš jedan tipičan dan plivanja i studiranja i života na kampusu u Americi? Da, pa dan bi počeo tako što bi ustao oko 5:15 ujutru i spremio se da idem na trening od 6 do 8, jutarnji trening. I inače, ja mislim da imam samo dva treninga od 6 do 8 ujutru, plivanje dva puta nedeljno, ponedeljkom i sredom. I ponedeljkom je više ono aeroba, dok je sredom radimo te kao, zovu se stations, gde se podelimo taj each station i radimo eksplozivu, koristimo opremu i to je baš zabavan trening. Posle treninga veliki doručak u menzi, posle toga da li idem na 2-3 predavanja, onda isto i radim kao student, uradio sam ove godine u Academic Recordsu i onda tu odradim jedno sat vremena, ništa specijalno jer si i tu ograničen. A šta radiš tu, izvini? Pa za kao desk job pomažemo ljudima u Academic Departmentu. Javim se na telefon i ako neko treba da im dodam ili dropujem čas koji uzimaju i tako.
I posle imamo trening od 3 do 5 popodne. I ti treninzi su baš teški. Posle toga odmah na večeru oko 6 i posle toga domaći učenje i tako. I prosto sam se iznenadio kako u Americi večeraju najkasnije oko 6. Sećam se u Beogradu, imamo trening od 8 do 10 i ja posle treninga večeram oko 11. I kad sam ja njima to rekao, vi kao, you're crazy, ti si lud. Mi nikad ne bismo trenirali tako kasno. Njima je najkasniji taj trening da od 3 do 5 ili 4 do 6 i onda večera i posle toga, ono, da ako imaju domaći ili tako nešto i idu na spavanje. Ok, hvala ti. Aleksa, ti si dosta svestran plivač, znači, pored ovih nekih disciplina koje su ti, da kažem, glavne, imaš dosta nekih disciplina pre nego što si otišao u Ameriku, gde si imao kvalitetne rezultate. Sa koliko to zavisi kada apliciraš za fakultet, da li se uzima u obzir to što možeš da pokriješ te neke rupe u njihovom sistemu, njihovom sistemu takmičenja, ekipnom? Da, ja sam mislio da je to jako važno kada sam odlazio. Sada mi se malo mišljenje promenilo, jer u tim timovima koji su veliki, za Pucin ne znam tačno, ali Aćinov, Barnin, to su veliki timovi, ima kvaliteta u svim disciplinama i onda kada se još uzme u obzir to da postoji limit broja disciplina koji možemo da plivamo na takmičenjima, na kraju možda ispadne da ne moraš da plivaš kao ja što sam mislio, i 100 kravli, 200 kravli, 400 mešano, možda 200 delfin, jer ima ko da pokrije. A ako je dozvoljeno da se otpliva dve individualne trke, mene će staviti na 100 i 200 kravli, jer su to moje najbolje trke, stavit će mi na štafete i onda nema ni prostora za 400 mešano, na primjer. Takođe, na konferencijskim takmičenjima, Ako ja dobro razumem, tri individualne trke su maksimum, znači jedna trka po delu, što znači da je potrebno u suštini da imaš tri dobre trke. Recimo, već četiri je okej, ali njima ne znači mnogo zato što ne mogu da te stave na četvrtu. I zbog toga je bilo dobra stvar možda imati tu treću trku da bi se uzeli neki bodovi za tim, svaki bod je tamo bitan na tim konferencijim takmičenjima. Međutim, razlog zbog kojih oni dovode plivače je ta disciplina za koju je plivač specijalizovan. Da li neko pliva dobro treću i četvrtu nije mnogo bitno, jer njima na tim dual meetovima mnogo više bodova nosi prvo mesto koje ćeš ti osvojiti svojom specijalizovanom trkom, u mom slučaju, na primjer, 200 kral, nego da budeš četvrti ili peti i osvojiš jedan ili dva boda, jer pobjeda donosi najviše i čak je bodovni sistem takav da prvo i peto mesto jednom fakultetu donose bod više nego drugo, treće i četvrto drugom fakultetu. I zbog toga mislim da koliko god je lepo zvuči i izgleda dobro i nekako je super za jednu osobu da zna da može sve da pliva, bolje je nekako specijalizovati se za jednu ili dve discipline, posebno za jednu tehniku, jer to je ono što njima suštini treba. Ok, hvala ti. Niko, reci mi, ti si dolaziš iz Zrenjanina, onako dosta male sredine. Da li bi recimo uticalo na tebe da ostaneš u Srbiji, u Zrenjaninu ili ne znam u Beogradu, da postoji tako dobar sistem koji je uvezan kao u Americi ili u nekim drugim evropskim gradovima ko što pokušavaju barem donekle da uvežu tu priču? Ili to bila striktna neka odluka svakako da se ode u Ameriku, ili je prelomilo to što ne možeš kvalitetno da se baviš i jednim i drugim? Pa sigurno da bi razmislio o ostajanju u Srbiji da postane tako nešto, na primjer u Beogradu, Novom Sadu ili nekim većim gradovima, ali obzirom da nije, jednostavno sam znao da je to otprilike jedina opcija za mene da se uspešno bavim plivanjem i da studiram istovremeno, a i imao sam brata tetke koji je
isto ovo uradio kao i ja pre jedno 10 godina, Ivan Guteš, verovatno su neki stari plivači, sećaju njega. Tako da sam... Pozdrav za Gutija. Da, imao sam primjer od strane njega, tako da sam definitivno, u mom slučaju, bar znao da je to jedina opcija. Ok, evo sad poslednje moje pitanja, ljudi koji su se uključili u ovaj razgovor, to je da slušaju, mogu da postave pitanja u chat boxu ili da podignu ruku, ima i opcija, pa ćemo ih uključiti direktno da ako imaju nešto da postave specifičnije. E sad, moje pitanje za sve, evo ovako ste mi se poređali ovaj redosledom, pa tako i odgovorite ako nije problem. Koje su vam dalji planovi i opet je ova specifična situacija, sada i koji su vam dalje planovi sa studijama, poslom, plivanjem? Andrej. Pa nizam, kod mene je bovar prvi. Ok. Pa sad imam još dva predmeta koje moram da oslušam od avgusta i da ispolažem i onda čim bih završio to, onda sam planirao da upišem master studije. Najverovatnije gledam sad tu opciju u Louisville-u, ima ta neka dobra opcija i onda bi nastavio tamo da trenam, da se spremam za 2021. da pokušam da ispunim tu olimpijsku normu, da odem u Tokio i onda po završetku Tokija ja bih bio pri kraju sa tim master studijem i onda bi polako počeo da tražim posao i da polako prestanem sa plivanjem i da se posvetim nekim drugim stvarima. Pretpostavljam da je cilj da se ostane u Americi, jel? Da, ja u procesu sam da ostanem u Americi i to zato što gledao sam, možda ima nekih evropskih zemalja koje, pošto moj smjer što ja studiram, taj cyber security, je dosta specifičan i ima baš puno posla u Americi, ali nažalost u Srbiji i tim nekim zemljama gde ta tehnologija nije toliko razvijena, nema toliko puno poslova, pa bih morao da se morao bi da pređem na neku drugu struku kao neki web developer ili nešto. Tako da najbolje za mene bi bilo, najbolja opcija bi bila da ja ostanem u Americi i da tamo nađem posao. Ok, hvala ti. Mateja, isto sad Andrej spomenuo i koji je on smer, tako da ako možeš opet i tu da u ovo neko pitanje vezano za buduće planove mi kažeš i koji si smer. Moj smer je computational science, programiranje i matematika. Meni je plan isto da ostanem u Americi. I sada trenutno dalje apliciram za poslove, ali s obzirom današnje situacije, koronavirus, nema baš puno poslova koji on nude da zapošljavaju i isto gledam da onda upisujem master, jer sam saznao da u mom univerzitetu otvaraju master program za data science i to je nešto s čime ja želim da se bavim kasnije u životu. I sad uskoro treba da apliciram za taj master. A ako ne nađem posao do tada. Ok, hvala ti. Nikola? Pa, moji planovi su trenutno da završim fakultet, naravno studiram kineziologiju što obuhvata dosta oblasti vezano za sport i neki plan mi je da nakon četvrte godine upišem master studije i da se malo usmerim više u smeru fiziologije vežbanja. Tu još nisam odlučio šta ću tačno dalje studirati, ali definitivno bi voleo malo da se usmerim u oblasti sporta. A sad da li ću ostati ovdje ili ne, posle to iskreno, ne znam, to je još rano za odgovoriti. Ok, hvala ti. Aleksa. Čekam da mi zoveš. A, to pa je rekao koji ostao je. Moj sistem je malo drugačiji od njihovih, ja mislim. Njihova škola je po semestrima, meni je to po nekim kvartalima. Tako da ja imam još više mjesec dana škole. Malo kasnije se završava, mislim da malo kasnije počinje u septembru. Tačnije, mislim, čak na početku oktobra počinje taj prvi kvartal. Što se te neke bliske budućnosti tiče, naravno da završim tu prvu godinu, da odradim, uzeo sam malo više časova u ovom kvartalu, prosto zato što sam kod kuće, koristim priliku da zaradim te neke kredite možda, jer malo je to kasnije, jer sam došao u januaru. Što se tiče plivanja,
Šta znam, vidjet ćemo. Odložilo se evo i Evropsko prvenstvo. Smanjuje se broj takmičenja za koje možemo da tempiramo formu ove godine, ali svakako onako potrudim se da i dalje budemo u formi koliko god to moguće na suvom. Što se neke dalje budućnosti tiče, stvarno mi se sviđa mi se Northwestern, pokušavam da izanaliziram možda da li treba i ostati tamo, je to peta godina, master, i kako to već biva. I ne znam, mislim, to je to u suštini što se tiče nekih planova. Da li bih ostajao u Americi u ovom trenutku, nisam siguran, mislim da je još daleko. Tek sam završio prvi kvartal od 12 koliko treba da završim, ali u ovom trenutku mi se dopada kako je tamo, posebno ovaj naš plivački departman deo, jer mnogo se brine o nama, mnogo su sredstava uložili u razvoj sporta, posebno plivanja na faksu, i trenutno sve ide baš kako treba. Ok, hvala vam. Evo sad ću da postavim par pitanja koje su ljudi postavili vama. Imamo jedno, znači, od Andreje, ovako kaže, pitanje je koje su najupečatljivije razlike kada uporedite trening u Srbiji i trening u Americi. Andrej je pomenuo da u Americi se znatno više radi suvi trening, primjera radi više, da li se više radi na snazi, podvodnom plivanju, obimu plivanja, intenzitetu plivanja i slično. Nije vezano ni za koga, tako da može da preuzme kogod hoće i da doda kogod hoće, šta? Pa ja ću da počnem. Jeste, malo je, mislim, više se radi mnogo na suvim treninzima nego što se radi u Srbiji. Sad ne znam, ja nisam toliko puno u Subotici radio suve treninge, ne znam da li su drugi radili, ali čim sam došao u Ameriku, to su odmah počelo tri put dnevno teretane, i to dosta teške teretane na koje se mora, ono, prvo počinje sa neki blok zero i onda se uči kako da se to pravilno radi, ali već u drugom semestru prve godine mi to počinjemo sa velikim težinama, pošto sam tip koji plivaju kao neki sprint i mid distance, oni dosta vremena provode u teretani. Ja na tri put nedelju imam teretanu, a u početku sezone imamo pet puta nedelju na suve treninge. Tako da dosta se puno radi. U nekom bazičnom periodu, jel? U tom, da, recimo prvih 6-7 nedelja se ne radi toliko teretana, nego se radi ti neki kao trenci izdržljivosti, gde ćemo da trčimo puno, da radimo sa onim teškim ropes i heavy ropes i tako te stvari. I onda tu se posle se ide u teretanu i onda se rade ta specifične mrtvo dizanje, prednji, zadnji čučanj, zgibovi sa težinama i tako to. Mogu ja isto da kažem. Naravno. Pa isto što je Bana rekao na početku, isti kod mene, početak je mnogo i mnogo trčanja da bi dobili tu neku kondiciju. Što se tiče teretane, ima isto puno teretane, jer da se povežem na temu kad smo diskusovali oko velikog i malog bazena, došli smo do zaključka da u malom bazenu onaj koji ima najbolji podvodni start je ima veliku prednost u odnosu na plivača koji ono samo pliva long distance, 50-metarski bazen, i da je dobar u plivanju. I taj zaključak da ti kao atleta si mnogo, mnogo, mnogo imaš veću prednost nego kao plivač samo da plivaš. Zato se i gura ta teretana i kondicija, trčanje, da bi bio brži plivač u 25 yardi. Da, jer, ja bih se još nadovezao, jesi gotov? Ne, zato sam htio da kažem da, jer ono, treneri, na primjer, kod mene više guraju samo 25 yardi, jer to im je cilj da ono svoje konferencije osvoje nacionalno. Da, ja bih se samo nadovezao da mislim da trenutno u Americi svi univerziteti rade tu teretanu tri puta nedeljno. Mislim da je to postao neki standard sada. A sad zavisi od programa do programa, da li koliko se gura taj suvi trening. Kod mene se, na primjer, to ne gura toliko, što meni iskreno odgovara, jer ja to nisam radio puno kod kuće u Zrenjinu, ja sam radio dosta teretano, tako da to nije bila novina za mene da radim teretano tri puta nedeljno kad sam došao ovde.
Ja bih dodao da primećujem da je u Americi se mnogo cenije snaga i eksplozivnost, upravo zbog toga što nema mnogo vremena da se gradi tempo u trci, ono što ja volim da drugi sto bude možda malo snažnije i da do četvrtih 50 bude sprint. To što je Andrej na početku rekao, stvarno i 200 kralu se tamo prikazuje kao neka skoro sprinterska disciplina i stvarno je bitno agresivno ući u nju, a da bi se održao taj agresivan tempo, potrebni su okreti za koje je opet potrebna snaga i eksplozivnost. Zbog toga, na primjer, kod nas posle podne uglavnom, u posle podnim treninzima dosta se radi na nekim brzim okretima, bukvalno iz mesta, onako ne sa odgurivanjem, znači bukvalno iz mesta, brzi okreti, dosta vučenja, različitih vrsta padobrana, pa punjenje nekih kanti, vezivanje pojasa i onda vučenje tih kanti. Stvarno je, čini mi se da je to nešto čemu posvećuju najviše pažnje, ta neka eksplozivnost i snaga. Ok, hvala. Sad imamo pitanje jedno koje je interesantno, s obzirom da ste svi vi jako dobri plivači sa vrhunskim rezultatima. Tijana pita da li plivač koji nije ostvario vrhunske rezultate u Srbiji može da ode na studije? Sad može to da uzme, da odgovori kogod hoće opet. Pa ja mislim da hoće, zato što ima veliki broj univerziteta u Americi, ima tri divizije, tako da mislim da uz naravno puno truda može da se nađe ovaj fakultet koji je pristojan i dalje nudi stipendiju. Sad u kom procentu, to je teško reći. Ok, idemo dalje, samo sekund. Ovako, imamo pitanje od Borisa Lačanskog. Što se tiče full stipendije, šta ona podrazumeva i da li su svi troškovi života i učenja u Americi pokriveni? Pa da, full stipendija uglavnom pokriva sve, znači troškove stanovanja, hrane, taj tuition, to je ta cijela, sve predmeti i polaganja, to je sve pokriveno. Sad, nekad postoji malo problem, to ja znam, ja imam problem nekad, zašto nama je pokrivena hrana, ali meni malo daleko ta sportska menza, ja plus imam predavanja uveče posle večernjeg treninga i onda ne stižem nekad na večeru, pa moram iz svog džepa da odem neki bliži restoran da kupim večeru, tako da to par puta mesečno odradim, tako da jeste da puna stipendija pokriva sve, ali još uvek tu ima neki dodatni troškovi koji su nepredvidivi, koji i tako se pojave ponekad i uvek ti moraš namirnice, na primjer, da kupuješ od svojih para da bih imao u frižideru, kad, na primjer, nama subotom i nedeljom ne radi menza i onda ja moram tim danima da kuvam ili odem negdje da kupim hranu. Znači, razlikuje se, jel? Pa da. Da, isto pravi se od univerziteta, da li će da ti pokrije isto trošak za knjige koje treba da kupiš. Neki univerziteti pokrivaju, neki uopšte ne pokrivaju. Znači, trebalo bi da se to onako utvrdi pre nego što se sve potpiše. Pa da, to, kad dobiješ taj F1 ili I20, to je taj formular koji trebaš da potpišeš, onda si zvanično potpisao sa tim univerzitetom i na tom formularu će uvek da pišeš šta ti je sve pokriveno, koji troškovi su pokriveni i u koliko svoti novca su pokriveni. Znači, pročitaj pre nego što potpišu što je. Da, to je jako bitno. Ok, ovako idemo dalje. Poruka od Filipa. U kojem dobu godine najbolje aplicirati? Ne znam na što se tačno odnosi, možda znate vi bolje, ali opet ja bih možda i proširio to pitanje. Kad je najbolje krenuti i da se priprema za odlazak u Ameriku što se tiče testova? Pa ja mislim da što ranije to bolje u slučaju ispita, zato što Amerikanci obično polažu ACT i SAT otprilike 3-4 puta, a mi stranci to, koliko ja znam, mi to obično odradimo jednom i naravno taj prvi pokušaj često ne bude tako uspješan, tako da mislim da je bolje da se krene priprema što ranije, da biste mogli da imate priliku da uzmete ponovo taj ispit i da dobijete neki viši rezultat koji će naravno olakšati apliciranje i ceo proces. I ja bih samo dodao na to, jako je bitno da se što ranije počne, zato što mnogo mojih drugova koje poznajem su kasno počeli proces i naši su univerziteti, ali nažalost univerziteti nisu imali stipendiju, su već
dali sve te stipendije drugima koji su ranije aplicirali i koji su ranije stupili kontakt sa trenerima. Bukvalno okay. Treba godinu dana ranije da apliciraš za univerzitete. Godinu, ako si, ako početak četvrte godine ovaj, srednje škole. Ok, hvala. Imamo još jedno pitanje od Dušana. Da li uspevate da nađete vremena za sebe i bavljenje nekim hobijem? Tu mogu i da dodam ovo pitanje prethodno od Andrije, kakav je život na kampusu? Ja početim, kad se ne nudi niko. Ja sam imao, kažem, 2-3 meseca dosta napornih i oni sami znaju kako je doći prvu godinu pa imati obavezu da se snađeš sa svime što je skroz nešto novo u odnosu na ono što smo navikli. Zbog toga nisam imao toliko vremena za sebe, za neke hobije. Jer bilo je jako mnogo takmičenja, taj neki zimski period je verovatno i najnaporniji što se tiče plivanja. Posle trening kampa odmah počinje škola i to počinje dosta snažno, a takmičenja su praktično svakog vikenda. Opet dođe i to konferencijalno takmičenje, cijela nedelja se izgubi u školi, zatim mora da se nadoknađuje i tako dalje. I zbog toga ja lično nisam imao mnogo vremena za sebe, međutim, gledajući ostale, vidim da kada se neko navikne, kada uđe u svoju rutinu neku, kada nađe sistem koji mu najviše odgovara, da ispunjava i plivačke obaveze i obaveze iz škole, stvarno ima vremena ima nekog slobodnog vremena. Neki momci, pošto Evanston nije u Chicagu, već je iznad Chicaga, neki momci čak imaju vremena i po sat i po da provedu u putu da bi otišli do Chicaga, pa provode vreme u Chicagu. I stvarno primećujem da kada se dobro isplanira, što je u suštini najbitnija stvar kad se ode u Ameriku, kad se dobro isplanira vreme, onda može da se nađe prostor za hobije, i za neka druženja, i za posjećivanje nekih manifestacija i šta god. Ok. Imamo još jedno pitanje od Stefan S. Nešto poznato. Pitanje od Stefana Šoraka, naših sutrašnjeg gosta. Da li bi nekom preporučio da upiše univerzitet u drugoj diviziji, pa zatim pokušaju da se prebace neki univerzitet u prvoj? I zbog čega bi to preporučili, ako je odgovor da? A mogu ja da odgovorim, pošto se tiče druge divizije. Pa evo, ja imam primer u mom timu, dečko iz Aljaske koji je prsaš, osvojio je konferenciju na 100 yardi prsno i posle isto plivaju u štafeti na NCAA-u ove godine, mada je bila posle prekinuta, gde su stigli prvi, plivao isto prsno i super je plivao. I kasnije je dobio ponudu od Bob Bowmana iz Arizona State da ako hoće da se transferuje u Arizona State. I naravno, čovjek je prihvatio. I sad će da pliva tamo sledeće godine. Znači, u suštini zavisi od rezultata u bazenu. Da, zavisi od rezultata. Isto može da se plivač prijavi na tu transfer listu za NCAA, gde treneri mogu da imaju pristup toj listi i mogu da kontaktiraju te studente koji su željni da se transferuju. Zato mogu da kažem da je moguće da se prebacite na neki drugi univerzitet. Ako vam ne odgovara taj univerzitet što je u drugoj diviziji, onda naravno možete se prebaciti, nije problem. Sve zavisi da li vam se sviđa tamo ili ne. Da proširim to pitanje, da li postoji mogućnost čak i ako ne plivaš dobre rezultate da se prebaciš na neki drugi fakultet koji ti iz nekog razloga više odgovara? Pa to sve zavisi naravno od trenera i da li je zainteresovan da ti da stipendiju. I sad zavisi da li hoćeš da apliciraš akademski ili hoćeš da apliciraš za atletsku stipendiju. Za atletsku stipendiju ti moraš da
naravno dokažeš nekim rezultatima zašto si ti, ovaj, koliko si vredan i da li možeš da plivaš u tom, da li si dovoljno dobar za taj univerzitet u diviziji 1. Ok, evo i posljednje pitanje, ovaj, onako taman primjereno za kraj. Koja je poruka za mlade plivače kada je u pitanju odlazak na studiju u Ameriku? Na osnovu svega kroz što sam ja prošao, ja bih iskreno preporučio svima da odu u Ameriku. Stvarno je prilagođeno sportistima, super. Tako je namešteno da ti imaš ujutru treninge, posle toga predavanja, posle toga možda mala pauza, posle podnevni trening, onda imaš vremena da učiš. Napravljen tako dan da možeš da ispuni sve što ti treba. Sad, kao što je Boba rekao, malo je teško u početku ući u taj ritam, pošto bukvalno ceo dan ćeš provesti radeći nešto. I posle, na primjer, ja u prvoj godini nisam baš našao najbolji ritam, ali u drugoj godini sam malo birao bolje predavanja, kako meni više odgovara, i onda sam našao način da nađem više slobodnog vremena i da ispunim to sve što meni treba. I mislim iskreno da mi se isplatilo što sam otišao u Ameriku, dobit ću diplomu. Uspeo sam da nastavim da plivaš na još 4 godine, što ne znam da li bih uspeo u Srbiji. I najbitnije je jako dobro društvo se stekne, zato što ti si stalno okružen tim ljudima sa kojima treniraš, puno konekcija se stekne i stvoriš prijatelje za ceo život, ljudi koji će ti na koje možeš da računaš, i stvarno svi ti pomažu dok si tamo. Zato što sportisti malo drugačije gledaju u Americi. Gledaju ih malo iznad studenta koji su samo studenti, i profesori znaju da ti izađu u susret i dobijaš više ponude za posao kada na CV staviš, na primjer, da si bio takmičar sa NCAA i tako to. Tako da baš puno znači otići u Ameriku. Slažem se sa Andrejem. Te konekcije koje se stvore tokom studiranja stvarno su ključne kasnije u životu, jer uvek može da se kontaktira neko ko je skroz na drugom kraju sveta da bi pomogao, da bi sarađivao sa vama. A to nije toliko lako ostvariti ovde u Srbiji. I naravno taj neki program koji ga oni pred vas predstave, taj neki plan rada, uvek je podređen vama. Za sve ima vremena. Odradi se trening, ide se u školu, odradi se još jedan trening, i onda ostaje stvarno dosta vremena za neke lične potrebe, za neke lične interese. Ukoliko, to je neko moje iskustvo iz tog prvog kvartala, ukoliko se dobro odredi broj sati spavanja, ukoliko se na vreme odlazi na spavanje, praktično ceo sledeći dan će biti odličan, u potpunosti ispunjen, jer neko ko je naspavan ujutro nema problem da ode na trening, a posle toga ide sve ono što su oni isplanirali, u stvari da idete u školu pa idete ponovno trening, a to što su oni isplanirali je dobitna kombinacija, jer da nije, ne bi toliko dugo opstala. Ok, još neko nadahnut možda? Ja bih se složio sa njima, ali bi preporučio svima da bar dođe ovde na godinu dana, ako ništa drugo, jer ja mislim da je iskustvo isto jedan jako bitan aspekt dolaska ovde, i mislim da se kao čovek dosta osamostalite i razvijete razne veštine koje verovatno ne biste razvili tako brzo u Srbiji odlaskom na fakultet u neki grad koji je, na primjer, 50 km od vaše kuće, ili često i u vašem rodnom gradu. Tako da mislim da je to jako bitno, menjanje sredine, prilagoditi se na ljude, na sredinu, i naravno drugi jezik, što ja mislim da je jako korisno u danas znati engleski jezik i moći da komunicirate sa ljudima na engleskom, naravno. Preporuka za mlade, krenite da učite engleski što pre moguće, postavite sebi ciljeve, jer za mene iskustvo koje sam stekao u Americi ne bi menio ni za što. Ok, to bi bilo to. Hvala vam puno stvarno na iskrenim odgovorima i na ovim nekim savjetima koji ste svi dali i iz svog nekog ugla podelili vaše iskustvo do sadašnje. Sigurno se će da značiti puno ljudi koji pre svega onima koji planiraju da odu.
Hvala vam na tome. Želim vam puno uspeha i u akademskom smislu, i u sportskom, i životnom. I još jedno hvala što ste se uključili. Nema na čemu, hvala tebi. Naš gost sutra je Stefan Šorak u 6 sati, tako da priključite se i čujte šta on ima da kaže. Ćao. Zdravo. Zdravo. Ćao. Zdravo.